je stigla od Miki Žuta Forever, kaže, slušajte vas dva degenerika, kada ćete više pustiti moju pesmu, sve me uskraćate iz nedelju u nedelju. Ako nisam ja ovde, ja vas pratim iz nedelje u nedelju. Ali dobro, sve je dobro što puštate, samo da ne slušam vaše pesme, pogotovo od Baneta, Čolaka, Gucci, Gucci. Pozdrav za Petrućija, Suzanu i celu ekipu od Mikija. Eto, Miki nas se javio, Miki nas prati u stopu. Eto, Bane, da li imaš strah više pustiš Gucci ili ja neku svoju pesmu? Pa iskreno da ti kažem, kad je Miki odišao, nemam toliki strah, a dok je Miki bio tu, nije mi baš bilo sve jedno kad uđe, ali sve to simpatično i zanimljivo. Tako, pozdrav za Mikija veliki. Tako. Petrući, mi nemamo ni mnogo nešto vremena, znao svima, slušalcima, bilo je super, još jedno, idemo za kraj, sebi za života i za našeg vođu Miki, jedna pesma, Lana Del Rey, You Can Be The Boss, Daddy, Daddy. Lana Del Rey, You Can Be The Boss, Daddy. Oko čega su glavne teme ništa. Vrte glupe priče iz kuće. Umesto da ključe.